Kineske firme kad dođu, evo recimo ovdje, evo pa u Zrenjaninu ste, oni ne poštuju ni ljudska prava, ne poštuju ni životnu sredinu, ne poštuju ništa. I ne, tako se ne radi na međunarodnoj sceni. Vi ne možete da reflektujete svoje unutrašnje stanje, da vi radite s radnicima šta hoćete. To rade u Kini. Pa dovodili su robove, evo ovdje kod vas, iz zemalja, azijskih zemalja, da bukvalno robovski rade. To radi u Kini, tamo je to okej. Okay. Ali u srcu Evrope nije okej. Okay. Ali ja ne krivim Kinu zašto oni to rade u Srbiji, jer oni su ovdje došli na poziv naš. Ne krivim Kinu što je srušila staricu, kod Bora pola planine srušila, nego one koji su i doveli.